Alemania, schon schießt oder Schatz. Ja nisam morao puno prošljivati, znaš, da vidim. Tako da ovaj tvoj se može glumiti da je mršao, znaš. Ne vidim. Vidi ti to predaleko. Nije, predaleko sigurno nije, jedino može biti preblizu. Ostani unutra, ideš dalje. Stani unutra, ideš dalje, samo da ti gume riješi. Ovo je nemoguće gledat. Pa odi si crte pogledaj tam potpisivanje ove prolaske i ovo. Ne, stvarno super, nema šta.